Dragi gledalci, nastavljamo dalje. Sa nama ovoga jutra je doktor Predrag Nenadić, diplomirani nutricionista. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovoga jutra vi ste često naš gost, na naše veliko zadovoljstvo. I moje. Trudimo se zaista da razrešimo sve te dileme koje imamo. Pričamo često i o savremenom vremenu, gde zaista vladaju mnoga mišljenja, toliko je toga na tržištu, ali trudimo se da ponudimo dragim gledalcima negde najbolje rešenje. Ovoga jutra govorit ćemo o vrstama ishrane. Koja je to ishrana najpogodnija? Koje su to vrste, da kažemo, najviše zaživele? I šta kažu iskustva? Od koje ćemo vrste da počnemo? Hoćemo mesna. Pa može. Može. Ona je najpopularnija. Mi, ako nema mesa u tanjiru, kao da ništa nismo ni jeli. Tako je, tako je. Mada ljudi ne znaju da meso treba da učestvuje u dnevnom obroku čoveka negde do 10%, s tim da to budu uključena i jaja. Znate, meso i jaja do 10%. U dnevnom obroku, što znači treba to podeliti na tri obeda. Ali mesna ishrana, preterana mesna ishrana, kao i sve što je preterano, nije dobro. Znate, meso i riba, znači meso toplokrvnih životinja i meso ribe, koliko se uzima u velikim količinama, tu su masti i proteini, tu može da dođe do čestih fermentacija u crevnom sistemu, može da dođe do određenih upala, i tu se podiže nivo kiselina koji se nalazi u krvnim sudovima, odnosno u međućelijskom prostoru, dolazi do povećanja holesterola i može da izazove kasnije neke bolesti ukoliko se to često upotrebljava, odnosno u velikim količinama. Tako da... Ono što je jako važno da budemo umereni. Uvek treba biti umeren, ništa nije preterano dobro. Izbalansiranost i ravnoteža je osnovni princip pravilne ishrane. Eto, ima jedan prirodni zakon koji pomaže kod onih koji jedu puno mesa da se to izbalansira i da ne dođe do tih neželjenih efekata o kojima govorimo. Tu je jabukovo sirće koje je ispred mene. Ako uz veće količine mesa redovno koristite jabukovo sirće, onda nećete dobiti u taj problem da dolazi do nagomilavanja pre svega mokraćne kiseline kao produkt velike količine proteina i masnoće, a ta mokraća kiselina može da bude jako opasna po čovečiji organizam, zato što ako se zaustavi u međućelijskom prostoru, onda ona stvara razne bolesti, pre svega kardiovaskularne, zatim reumatske bolesti, artritis, pa onda kao i krajnji ishod može da dođe i do kancerogenih bolesti, odnosno do bolesti raka. A kako da koristimo jabukovo sirće? Pa jabukovo tradicionalno ili se koristi sa vodom, ili se koristi bez vode, ovo može i bez vode, ili se koristi sirće i med. Uvek je razmera dve kašike, to je moja preporuka, dve stupene kašike sirćeta na 2 decilitra vode, ili kad je med u pitanju, dve male kafene kašice meda sa dve kašike stupene sirćeta, promeša se, doda se voda, ili uveče ako je to potrebno radi dobrog sna i radi antistresa, onda se tu ne dodaje voda, nego se jednostavno zameša puna šolja sirćeta i tu se stavi u tu šolju sirćeta, po volji se stavi med, onda se bez vode tu napravi emulzija i onda se to uzima po potrebi. To prvo nije štetno uopšte, može da se uzima... A da li je štetno da uzmemo apsolutno samo sirće? Nije štetno. Ovo sirće može da se pije samo. Jer često kažu stradaće želudac, nemojte to raditi. Ne, ne, pa sirće služi za obnovu uz okođe želuca. Dobro, da mi prosto oteramo sve predrasude, zato vas pitam. Jedina stvar koju mi ne smemo da preporučujemo, to je u fazi trudnoće, ako smeta zbog podizanja želuca, inače ne zbog nekih drugih kontraindikacija. Eto, to je jedina stvar gde treba biti oprezan. A oni koji imaju neku problematiku kada je u pitanju želudac, da li je zabranjeno korišćenje? Ne, ne. Naprotiv, ja sam već napomenuo, sirće koristi, sirće pomaže da se usaglasi želudacna kiselina u ravnoteži i pomaže pri obnovi sluzokože želuca. Drago mi je što ste to rekli, zato što vladaju svakako mišljenja. Više puta smo to pričali, ali nije zgoreg ponoviti. Nije zgoreg ponoviti, svakako. Da samo još završimo o ovoj mesnoj ishrani, da je tako nazovemo. Često čujemo da je ona jako štetna, da to podhitno treba izbaciti i preći naravno na neki drugi režim ishrane. E sada vi ste naravno naglasili da je umerenost to što je odlično, ali da li je zaista preporučljivo da uopšte ne konzumiramo mesno? Pa nije preporučilo. Znate, meso u sebi sadrži posebne
esencijalne aminokiseline i one belančivine bez kojih naš organizam ne bi mogao baš normalno da funkcioniše, znate. Sve može, sve isključivosti nisu dobre ni u kom obliku, ali uvek je preporuka da umerena količina mesa. Ja sam naglasio da je 10% otprilike neka norma koja sasvim zadovoljava potrebe čovečijeg organizma. To je ono što je bezbedno i ne bi trebalo da bude. Ja sam uvek za to da se meso koristi, ali prema potrebama. Sve to zavisi od organizma, znate, od stanja zdravlja organizma. Nije to, ja govorim sada o ishrani zdravih ljudi. Dobro, razgovaramo tako, upravo, o zdravim ljudima. Takve preporuke i dajem. Evo, sada ćemo da pređemo na lakto-vegetarijanska ishrana. Šta to tačno znači? Pa lakto-vegetarijanska ishrana znači da u toj ishrani nema mesa, nema jaja. I to je ishrana gde su velike količine ugljenih hidrata, odnosno povrća i voća, i mlečnih proizvoda i mleka. Ta ishrana je takođe vrlo primenjiva, odnosno popularna je, ali ona je manjkava toliko što nema neke esencijalne aminokiseline i nju ne treba u dugom vremenu koristiti, znate. Znači to nije režim za ceo život? Pa ne, to su povremene stvari. Kao što je, na primjer, i ovo lakto-vegetarijanska ishrana koja takođe nema ribe i mesa toplokrvnih životinja, ali ima jaja. E, ta ishrana je jako dobra i ona je prilagodiva. Znači, bez mesa, ali su jaja prisutna. Znači, bez mesa i ribe i toplokrvnih životinja, ali su prisutna jaja. Jaja je idealna namirnica, u njoj su sve one aminokiseline esencijalne, koje su od posebnog značaja za čovečiji organizam, ali tu treba da se vodi posebno računa kod starijih osoba, da se ne preteruje sa mnogo korišćenjem puno jaja. Znate, 3 komada na 7 dana je dovoljno. Kod dece ne. Kod dece je to već u razvoju. Treba svakodnevno koristiti jaja. Svakodnevno? Pa da, svakodnevno. To je, rekao sam već, idealna namirnica. Ovo jaje, to se sve nalazi ono što je potrebno čoveku. I minerali, i vitamini, i proteini, i masti, i sve jednostavno. Tako da je to oblik ishrane koji može dugotrajno da se koristi i neće izazvati nikakvih poremećaja u čovečijem organizmu. Mada, opet, kada je mešovita ishrana u pitanju, ja kao stručnjak i pretpostavljam mnoge moje kolege preporučujemo da ta mešovita biljna mesna ishrana, koja je najtradicionalnija, koja je u svetu najprilagodivija i ona se najviše koristi, ali u dobro izbalansiranim odnosima, kao što sam rekao, da se vodi računa da to bude integralna žitarica, negde oko 35%, da bude mesa, kako rekao, oko 10%, zatim da bude mleka i mlečnih proizvoda, pre svega mlečnih proizvoda kao probiotika i prebiotika, oko 15%, zatim ulja i masti, ukupno svih i vidljivih i nevidljivih, do 15%, 12% povrća, onda tu dođe između 8% i 10% voća i tu su zajedno i šećerni koncentrati, ukoliko ih neko koristi, ukoliko nije neko sa suvišnim kilogramima, pa mu ne bih preporučio da koristi šećerne koncentrate, mada kada su u pitanju zdravi šećeri, prirodni šećeri, tu nema velikih opasnosti. To su otprilike neke kategorije ishrane, međutim, postoji i ona koja je koji mnogo veliki broj ljudi, je priklonjen veliki broj ljudi, to je ona ishrana koja se odnosi samo na povrće, samo na biljne proizvode, bez životinskih proizvoda. Da, to je kao sirova hrana, u stvari. Pa da, to je i biljna ishrana i sirova hrana. E sad, tu su dve vrlo bitne stvari da naglasimo. Kad je u pitanju ta biljna ishrana, ona je dobra u određenim dijetoterapijama. Pre svega kao lečenje. Kao lečenje, bravo. Kod nekih reumatskih bolesti, kod bolesti kardiovaskularnog sistema i posebno kod bolesti raka ćelije, odnosno karcinoma. E tu, kod te ishrane, ona se primenjuje i ona treba da ima ograničen rok trajanja. Ona nije u potpunosti, ne odgovara u potpunosti potrebama čoveka, jer nema mnogo, ima puno substanci koje nedostaju toj ishrani i onda ta manjkavost može da izazove određene probleme u funkcionisanju čovečijeg organizma. Ona se upotrebljava periodično,
A kada je u pitanju sirova ishrana, ona mora da bude sastavni deo svake od ovih kategorija o kojima sam govorio. Jer ona je, pogotovo za one starije ljude, za one ljude koji su lišeni po prirodi starenja svog organizma, lišeni su određene količine enzima, to su ćelije života, znate, to je nešto bez čega naš organizam ne može da funkcioniš. Iako se mi, onda tu su vlakna, koje su jako bitna za varenje, za pražnjenje čovečijeg, pražnjenje creva, zatim tu su oligoelementi, tu su minerali koji su jako bitni i na vrhu sve te lestvice su ti enzimi bez kojih sve ove substance o kojima ja govorim veoma često nemaju nikakvu vrednost. One, ako uđu u čovečiji organizam u denaturisanom obliku ili bez enzima, to više nije hrana, to je praktično otrov za čoveka. Tako da sirova ishrana kod ljudi i starijih treba da sačinjava između 30 i 40%, bilo bi idealno. Opet govorim, tu je presudno da se vodi računa o zdravstvenom stanju organizma. Znate, neko može da vari sirovu hranu, neko ne može. Pogotovo kod starijih ljudi da je varenje u svakom slučaju teže nego što je to bilo u mladim godinama, u dobu kada je bilo telo u razvoju, organizam u razvoju. Svakako. Vaša knjiga, o kojoj mi često govorimo, Hrana kao lek, upravo govori o tome, dijetoterapija bolesti, a to je upravo ovo što smo rekli, da ova ishrana je zaista pogodna kada je u pitanju lečenje. Jeste, da. I da li možemo malo da čujemo, iako smo o tome govorili, ali ako postoji neko ko ne zna, ovo je jedan pravi porodični priručnik. Baš tako. I ako smo potpuno zdravi, a jednog dana dođe do nekih izvesnih tegoba, zaista nam ova knjiga može poslužiti kao prva pomoć, kao jedno, da kažemo, to neko osnovno znanje koje možemo negde sami primeniti i sami sebi pomoći. U mnogim situacijama čovek dovede svoj organizam, hteo ne hteo, u situaciju da mora da kontroliše šta jede, a i da sa hranom pokušava da izbalansira svoje zdravlje. Znate, mi nismo uvek u prilici da možemo da biramo šta ćemo baš da pojedemo i onda se desi da nešto preteramo, a da nečega nema dovoljno i onda, eto, odmah se organizam na to reaguje. Kada je dijetoterapija u pitanju, mnoge bolesti su uslovljene na dijetoterapiju i dijetoterapija može da dovede do izlečenja. Postoji one bolesti gde ne može dijetoterapija da dovede do izlečenja, ali može da bude od velike pomoći pri lečenju uz primjenu legijastis, odnosno standardne medicine i terapije sa lekovima. Ali u svakom slučaju nema ozdravljenja i nema zdravlja bez pravilne ishrane, odnosno bez dijetoterapije ukoliko su ljudi upućeni da se leče od neke bolesti. Tako da, jednostavno, u toj knjizi ja sam pokušao da uputim ljude na to na koji način i kako najlakše mogu da dovedu stanje svog organizma u funkcionalno stanje, da nemaju, bez obzira da li imaju neku bolest i da li imaju nekakve tegobe, da mogu upravo da žive normalno i da ne osjećaju nekakve tegobe. Doktore, neko je sa nama. Dobro jutro, želimo Nenadu, ili tako? Dobro jutro, da. Dobro jutro, Nenade. Veliki pozdrav za vas. Također veliki pozdrav za sve goste u studiju i za vas. Kažite, Nenade, tu je naš doktor, izvolite. Evo, dobro, hvala Bogu, što želim i vama. Ja sam Nenad Aleksić iz Leskovca, inače se bavim fudbalom, pa imam pitanje za gospodina Predraga Nenadića. Moje kolege su mi rekli da koriste jabukovo sirće doktora Andra i da im jako dobro pomaže u sklanjanju umora, pa bi nešto više pitao gospodina Predraga Nenadića da mi kaže na koji način se koristi i eto, da pojasni malo oko same upotrebe. Dobro, doktor je već govorio o tome, ali mi ćemo rado to ponoviti. Verujem, doktor je raspoložen za to. Doktore, Nenad pita kako da malo pojasnite, muči ga umor,
Pretpostavljamo da se to vrlo odražava na njegov san i da je negde pitanje koncentrisano na to. Upotreba jabukovog sirćeta kada je u pitanju umor, da li ima učinka ili nema, znamo da ima, ali da negde približite kako da upotrebljava jabukovo sirće, iako ste vi to već rekli, i govori o jabukovom sirćetu doktora Andra. Da, pa ja sam čuo, gospodin je mladi, gospodin je fudbaler, sportista. I to su dve stvari. Kod umora klasičnog standardnog umora, hroničnog umora, takođe sirće ima značajnu ulogu da ublaži ili da ga otkloni, ali posebno ima značajnu ulogu kod umora kod sportiste, kod teškog fizičkog rada. Jer prilikom fizičkog rada i naprezanja, posebno u sportu, ovo posebno napominjem, se dolazi do mišićni rad stvara mlečnu kiselinu kao produkt tog rada. Ta mlečna kiselina se delom izbacuje iz organizma putem okreće, putem znojenja, putem disanja, a delom i ostaje pa se koristi u daljoj reprodukciji kao energija za rad mišića. Međutim, pri velikim naporima, posebno u sportu, posebno u fudbalu, da je intenzitet trčanja, naprezanja ogroman, tu dolazi do nagomilavanja mlečne kiseline u mišićima i dolazi do grča. Ono kad vidite nekog uvatio grč. To je ono što nas upravo zanima. To je znak da je velika količina mlečne kiseline nagomilana u mišićima i da ne može da se ostavi. Upravo tu jabukovo sirće pomaže, on je napomenuo doktor Andra, svako jabukovo sirće, a i doktor Andra takođe, pomaže da se trenutno otkloni mlečna kiselina iz mišića i da se mišići oslobode da mogu dalje normalno da funkcionišu. To je vrlo ovako. Moram da se poslužim jednom pričom koja je vrlo interesantna. Mnogi sportisti verovatno ne znaju za tu priču. Naime, oni koji posebno vole fudbal. Jer ovde se radi o mladom fudbaleru koji je postavio ovo pitanje. Nekada, tamo 66. godine, ako se ne varam, možda nisam, valjda nisam pogrešio, Engleska kao kolevka fudbala na planeti je prvi put i jedini put osvojila svetsko prvenstvo u fudbalu. Neverovatno da zemlja koja i danas vlada fudbalom, ali eto, samo su jednom uspeli da budu prvaci sveta. Eto, njihovo osvajanje titule prvaka sveta vezuje se za jabukovo sirće. Stvarno? Oni su i danas to rade, ali njihova reprezentacija, njihovi reprezentativci su tada koristili jabukovo sirće pre meča, odnosno u poluvremenu i posle meča za relaksaciju, za odmor, znači za ublažavanje umora. Normalno, oni su ga koristili uz paracetamol, odnosno andol klasični, u ista ova razmera kao što sam ja već danas na početku ove emisije napomenuo, znači u čaši vode, dve kašike od 2 dl, i to da ne bude ladna voda, to stalno napominjem, 2 kašike sirćeta jabukovog doktora Andra, supene kašike, i 1 paracetamol ili 1 andol, i to je dobitna kombinacija za sve sportice, bilo da su oni fudbaleri, atletičari, plivači. U koje doba dana konzumirati? A onda kada mu je potrebno, znači onda kada je umorno, za vreme poluvremena utakmice, to nije nikakav stimulans. Znači nema pravila tog vremenskog, već kako organizam nalaš. Onda kada se osjeća umor, kada počne umor, tada se to pije i onda prestaje taj umor. Ili pije se u fazi odmora, znate, kad je u fazi relaksacije i tad se pije, tako da pomaže da ne dođe do grčeva. Ili to može da pije i svako onaj koji ima probleme sa grčevima, pomoći mu u svaku to. Sjajno. I to je samo naravno jednom na dan. Nema, možda popije koliko hoće puta, nije problem. Jabukovo sirće nema nikakve kontraindikacije. Može da se pije koliko god organizmu prije. Ako je malo kiselo, više doda vode ili malo meda i odmah više. Ono što sigurno dame zanima, da znamo da je od uvek kružila priča da jabukovo sirće pomaže u skidanju kilograma. Pa da, to je Vitalajn jabukovo sirće. Ono je poznato, razlaže masnoće. To je sporo skidanje, ali dugotrajno, ali kvalitetno i bez povratka, bez efekta. Pa kada mogu da se vide prvi rezultat? Pa, znate, nikad ne mogu rezultati da se vide pre 21. dana. 21. dan. Posle 21. dana tek počinje da telo reaguje na vašu terapiju koju primenjujete. Jer
Sve do tada je to priprema i to je gubljenje vode, to nije gubljenje masa. A u stvari u tom slučaju jabukovo sirće ubrzava metabolizam? Uvek, da. Jabukovo sirće ubrzava, ma jabukovo sirće ima mnogo funkcija kojima... Ali u ovom slučaju u svim slučajima ubrzava metabolizam. Znate, cirkulacija krvi je bolja i ubrzava metabolizam utoliko da sve funkcije unutar metaboličke, odnosno biohemijske, uspešuje i na taj način omogućava bolju funkcionalnost organizma. Sjajno. Nadam se da je Nenad zadovoljen odgovorom i da smo negde približili kada je sama upotreba u pitanju. A malo pre smo spomenuli šećere. Često čujemo da sada treba da zamenimo, naravno znamo sve o štetnosti šećera, posebno belog, industrijskog i sve naravno vrste industrijskog šećera, ali često sada kruži priča da treba sve te šećere da zamenimo sa agavinim sirupom, pirinčanim sirupom, kokosovog cveta. Koliko tu ima istine i koliko vi uopšte preporučujete, ili popularna stevija, koliko uopšte preporučujete onima koji ne mogu da odole da zaslade kafu ili već neki napitak, a koji je svakodnevno na repertuaru, čime da zamene šećer? Pa, ako to je samo manje zlo nego ovo o kojem su govorili, znate. Jedini ispravni i dobri šećeri su prirodni šećeri koji se nalaze u voću, u povrću i u namirnicima koje mi koristimo. Dobro, sa njima smo sigurni. Međutim, postoji način kako da koristimo ove šećere. Ja preporučujem, znate, teško je da nemoguće skoro izbeći sve ove šećere koje se nalaze u namirnicima koje mi stalno koristimo. Revolucija u čovečijoj ishrani je se desila onda kada je počeo organizovano da proizvodi hranu i kada se stvoren višak hrane i kada nije mogao više, kada je morao da vodi račun o tome kako da sačuva hranu, a da je ne baca, i tada je nastala ta industrijska hrana. Sve dalje i dalje ta hrana je poprimala nove i nove oblike da danas ne postoji ni jedna industrijska namirnica koja nema šećera. I to ne ovih zdravih šećera, nego ovih fruktoznih sirupa koji se prave veštački. Od kukuruza, nije ni kukuruz veštačka namirnica, ali to su sirupi koji su denaturisani, koji nemaju nikakve vrednosti u sebi, koji nemaju ti minerala, nemaju vitamina, nemaju enzima i oni su zato nisu zdravi. Zato oni su prazna kalorija, prazna energija. Oni kad ih unesete organizam, sa gore brzo daju... Samo nas zavaravaju. Zavaravaju i odmah posle toga ste gladni. Neko je još sa nama, doktore, da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro. Dobro jutro. Vesna Petrović iz Zemuna. Vesna, drago nam je što zvučite tako lepo. Želim lep dan jer je stvarno sunčano i od ranog jutra slušam vaš program. Inače, pratim i posle ručka obavezno. Sjajno. E sad, htela sam da vas pitam, zapravo da pitam gospodina Nenadića. Pre 3 meseca sam počela da koristim orgo grošće zbog problema sa krvnim sudovima i primetila sam da otkad pijemo orgo grožđe, zapravo ovog proleća ja uopšte nemam one alergijske kijavice koje sam, sa kojima se borim godinama. Da li ima neke veze to? Da li je to... Da li je preparat uticao, to mislite? Pa ja ne mogu da tvrdim, ovo je dobar primjer ovo što smo čuli, ali svakako da oligogrožje, kapsule oligogrožja utiču, snažno utiču na razlaganje histamina i otpuštanje histamina, a histamin je jedan od substanci koje uzrokuje alergijsku reakciju. Histamin je taj također koji izaziva to kijanje, koji izaziva koprivnječe, a oligogrožje, resveratrol ili za oligogrožje upravo sprečava takvu reakciju. Mnogo ima substanci koji izazivaju, pored histamina, alergijske reakcije. Prostagladin također, koji odlučuje o našem bolu, o upalama, koji je vrlo neprijatan. I taj upravo kapsule oligogrožja i histamin, odnosno resveratrol iz kapsula oligogrožja, utiče da bude smanjeno lučenje i izlučivanje histamina, a samim tim i smanjuje se alergijska reakcija. Nestaje kijavice i nestaje koprivnjače. Nestaje ni bola i smanjuje se upala. Tako da su to
to jeste tačno. Onda bi negde odgovor bio da zaista jeste u vezi sa... Ja ne znam taj slučaj, baš ne mogu da tvrdim, ali... Naravno, ali velika verovatnoća. Ali velika verovatnoća, jer oligogrožđe zaista pomaže kod svih alergijskih reakcija i jako je koristio i ja ga toplo preporučujem. Hvala vam, doktore, što ste bili naš gost. Hvala i vama. Hvala vam što nam pomažete svaki put kada dođete. Želimo vam svako dobro. Hvala i vama takođe. Dragi gledaoci, a sada slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Ostanite uz nas, a dobro jutro želimo koleginici Ani Đukić.